nastavite tako. Marija je načela priču o hrani kao leku, a ja ću sada sa Draganom i Miodragom da je nastavim. Izvolite. I dobrodošli i hvala vam na ovoj postavci. I još je lepše bilo na festivalima u 2020. Miodraže, podržavali smo se međusobno, uvek smo na istoj strani, ali carovalo testo. Tako je. Mesto gde caruje testo, festival. Pored svih ovih teških okolnosti i epidemije i pandemije, mi smo uspeli da održimo 2 festivala u 2020. godini i velika zahvalnost vama na podršci. Oba puta smo gostovali kod vas, najavili. Ovaj put smo pripremili malo hleba, malo knjiga, malo... Ajmo sada, kao ruska salata u ovim danima novogodišnjih i božićnih praznika. Naučili ste nas šta je Wi-Fi pita. Ćemo da ponovimo gradivo danas. Wi-Fi pita je pita od sukanih kora. A zašto je Wi-Fi? Zato što je isečena u obliku znaka za Wi-Fi. Mikrofon samo, Dragana, malo. Tako. Dobro, to je simbolika jedna. Jeste. Miodraže, pa to je bila tema prvog u stvari festivala, je li tako? Da, prvi festival imao temu, glavnu temu testenine, a Wi-Fi pita ili pita se viječe je bila kao dodatni jedan prepoznatljivi imidž festivala. Drugi, koji je održan u oktobru, imao je za temu hleb. Evo ovde vidimo ovaj mali okrugli hleb, to je neka imitacija cipovke. Vojvodina, malo Vojvodina. Vojvodina jeste, to je jedini hleb koji je upisan na listu nematerijalne kulturne baštine Republike Srbije i upravo je to i bila tema zato što je 17. oktobar, kad je bio prvi dan festivala, bio i Međunarodni dan nematerijalne kulturne baštine, pa smo onda mi iskoristili priliku da to ovekovečimo. Da sve nekako uvežete. Tako je. Sada treći, Bože zdravlja u ovoj 2021. Tema? Tema vanilice. Vanilice. Su vanilice na nekoj listi, Dragana? Pa nisu. To ćemo da ih stavimo nekako svi zajedno. Mogli bismo, da. Zajedničkim snagama. Miodraže, znate, u Šarenici se neguje ono što jesmo, da se ne zaboravi, a ono smo i što jedemo, pa onda sve to u tradicionalnim receptima srpske kuhinje. Jeste, eto, i tu smo se družili pre 2 godine, kad je izašla moja knjiga Tradicionalni recepti domaće srpske kuhinje, koja je u stvari jedan omaž našim starim etnolozima koji su šetali tadašnjom Srbijom, zapisivali te stare recepte, a mi smo to pripremili na savremeni način zato što su recepti stari bili uzmeš malo brašna, uzmeš malo vode, uzmeš malo soli i eto proje ili projenu hleba. Ovo je napravljeno prema današnjim standardima sa normativima, sa lepim fotografijama naših saradnika i saradnica i jedan lep poklon možda za sve praznike i čak i za strance, pošto je i na engleskom. Baš tako. Domaćica da pevuši kada mesi i sprema, Dragana, je li to savjet? Da. Zato ćemo sad da slušamo Cakanu. Ako se slažete, i mnogo vam hvala i tu smo naravno i za dalje. Izvolite, Cakana.